Ja sam Milovan Rošić, radim kao profesor na geofizici u Perskom univerzitetu, koji se zove Curtin University. I moj zadatak ovde u projektu je da koordinišem terenske poslove i da radim posle na obradi interpretacije podataka zajedno sa studentima. Prošle godine smo imali nekih 26 studenta, obišli smo 7 klizišta u Srbiji i Bosni. I ideja tako jedne, da kažem, velike kampanje bila je da probamo da nađemo, da karakterišemo ta klizišta i da probamo nađemo neke zajedničke parametre koje bi nam omogućile da preporučimo neke zajedničke sanacije koje za ta klizišta. Ove godine nastavljamo kampanju sa još većim brojem studenta. Ja sam ponovo doneo opremu iz Australije, duplo veću nego prošle godine, tako da ćemo imati malo ozbiljnija snimanja, trodimenzijalna, a ne dvodimenzijalna, kako je obično se radi u svetu za klizišta. Znači, ovo će biti prvi put da se radi trodimenzijalna ispitivanja i imat ćemo negde oko 3 studenta koji će diplomirati na problemu klizišta. Jedan je iz Australije, dva je da.